Pevački klub Mladost zvanično je osnovan 26. decembra 1976. godine. Ove godine obeležavaju 45 godina postojanja i rada u našem gradu. Bilo je i uspona i padova i lepih i onih manje lepih trenutaka, ali svakako ovih 45 godina krunisali su simbolično jednom svečanom akademijom koja je održana u nedelju u sali Skupštine grada Valjeva. Tim povodom sa mnom u studiju su predsednik Krvačkog kluba Mladost Nenad Lukić, a sa mnom je i Bojan Lukić. Bojan Andrić, ja se izvinjavam, evo, Bojan Andrić, ali htjela sam da kažem, vrlo uspešan takmičar i možda jedna mlada nada ovaj Rvačkog kluba Mladost. Dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program i čestitke evo na 45 godina postojanja u našem gradu. Dobro jutro i hvala na poziv. Evo da krenemo od toga da je održana eto svečana sednica u nedelju, pa je to bila i prilika da se podsjetite i početaka rada ovog kluba zapravo u našem gradu. Tako je. Jedan lep, baš lep jubilej koji smo krunisali tom svečanom akademijom i sam početak kad se formirao Rvački klub 76. godine, ja sam tada imao 4 godine. I posle 6 godina sam postao i član tog kluba, tako da mi je sećanja me i vuku i na taj neki period i znam kako je to bilo tada i kako je sada, tako da to sve spajamo u jednu celinu. Da, 45 godina smo Svečanom akademijom obeležili 28. Šta da vam kažem, utisci su baš onako srceparajući, što bi rekli, jer sa nama je u upravnom odboru inače i gospodin Čitaković, koji je i osnivač tog kluba, koji je iz Makedonije kao vojno lice došao u Valjevo i 75. godine su oni formirali Rvanje u Valjevu i Rvački klub. Međutim, čak i te godine je bilo i međunarodni turnir u hali sportova, što je i privuklo veći broj ljubitelja tog sporta, tako da je 76. naveli ste datum, zvanično formiran Rvački klub Mladost Valjevo i onda je krenulo, što bi rekli, seljakanje malo u sali jedne osnovne škole, pa druge, pa treće, pa sada trenutno su bili u prostoru više ekonomske škole. Posle toga, 80. godine, smo kao pioniri došli u salu Partizan. E, potom je nastala taj deo tu treniranja u Partizanu. Postizali smo izuzetno dobre uspehe. Bili na pragu ulaska u prvu ligu, tadašnje one malo veće države, tako što je bio veliki uspeh za ovaj klub. Ali navodno, ajde sad da pomenemo i te, mada ne volim da se žalim na finansijske prilike, zbog finansijskih prilika i tada se nije moglo ući u tu Superligu. Tako da posle toga su naišla turbulencija 90. godina, ne samo u Rvanju, u svakom sportu je bilo problema, da bi posle jedna mlada ekipa na čelu sa Dulom Arsenijevićem, Markom Jovanovićem, krenula u sad tu novu ekspanziju, navodno, naravno i sa gospodinom Čitakovićem, kojim je uvek bio podrška, krenuli su u novu ekspanziju kluba, klub je ušao u prvu ligu, sa njima tu je se zadržao dve sezone, posle toga smo se vratili u niži rang, sad je to Superliga, mi smo sad u prvoj ligi, i posle toga, eto, došao sam ja pre dve godine da im pomognem koliko možemo i došli smo tu gde jesmo. Na Svečanoj akademiji smo pored normalno eminentnih sportskih stručnjaka grada Valjeva imali goste koji su oni upravo na prethodnom prvenstvu države, u stvari ne prvenstvu države, prvenstvu sveta do 23 godine u Beogradu, što smo prošli put napomenuli da će biti aktuelno, ostvarili izuzetnu komunikaciju sa rvačima Irana. Tako da je bukvalno, imamo i čestitke od njegove ekscelencije ambasadora Irana koji je bio sprečen da dođe, ali svakako smo imali i prethodni dan, ovde je seminar sa njihovim stručnjakom koji je doktorant na našem fakultetu za fizičku kulturu u Beogradu i koji će tu biti dve godine, održao je dva seminara 27. koji se održalo u Omni centru. Tako da je on bio naš gost tu na Svečanoj akademiji, što nam je izuzetna čast.
Da, evo, posle 45 godina mnogo uspešnih Hrvača je izašlo baš iz mladosti i evo sad te neke mlađe generacije možda bolje pamte i znaju sad. Pomenuli ste Marka Jovanovića, pa onda Strahinja Đermanović, njega pamtimo tako uz je, Marka svakako. Tako. Onda Iliju smo imali priliku da upoznamo prošli put zajedno sa vama ovde u studiju. Sada je ovde Bojan Andrić, hoćete li reći da je on mlada nada ovog kluba? Svakako da jeste. E pa onda evo tebe da pitamo šta je ono aktuelno sada u klubu, bliži se kraj sezone, još dva takmičenja vas dele od kraja, pa kako je ova sezona protekla za tebe? Pa ova sezona, imao sam malih problema što se tiče prvenstva države, nisam mogao da izađem na prvenstvo države, bio sam u izolaciji. Osvojio sam treće mesto na jednom međunarodnom turniru krajem leta u Senti, međunarodni turnir Nikola Vukov. Tu sam pobedio predstavnike Mađarske i izgubio isto od predstavnika Mađarske. Ova sezona, ostala su još dva takmičenja, to su seniorsko prvenstvo države u grčko-rimskom stilu i u slobodnom stilu. Nažalost, tu se neću takmičiti jer sam još mlad da se takmičim u seniorima, ali ću svakako ići u Kragujevac sada u subotu kada bude održano prvenstvo države u grčko-rimskom, da učestvujem u toj organizaciji prvenstva države. Koliko dugo treniraš? 8 godina. Jel samo rukomet bio... Zapravo rvanje, da li je samo rvanje bilo tvoja ljubav? Da, da, da. Dobro. Da se vratimo mi malo na klub i na vas. Kakvi su dalji planovi što se kluba tiče? Bilo je, evo, 45 godina, pa bilo je svega, da. Pa problemi sa prostorom, ajte novac da baš ne potenciram da. Više. Rekli da. Ste prošli put, snalazite se, nećete se žaliti. Gde vidite klub kroz nekoliko godina? Pa znate kako, svakako vidim u klubu u nekom novom prostoru. Šta se izdešavalo umeđu vremenu? Umeđu vremenu smo dobili poziv od Ustanove za fizičku kulturu Valis, gde su nam omogućili dobijanje sada renovirane sale general Đukić, to je bivši Partizan, tako? Da se tako, svi naviknemo na taj novi da, naziv. Da, da, general Đukić. Tako da smo tu dobili već neke termine, dobili smo poziv, sad se još dogovaramo, još je to u povoju, što bi rekli, da vidimo kad kome kakvi termini budu odgovarali. Nama, iz razloga što imamo dosta podmlatka, dosta dece, odgovaraju malo kasniji večernji termini, iz razloga što ne možemo da uklopimo njihovu drugu smenu. Tako da, evo, u hodu su nam izašli u susret, dobili smo neke druge termine, ponedeljak, sreda, petak, međutim u hodu su nam izašli u susret baš za taj termin koji bi nam odgovarao, to je utorak i četvrtak, od 8:30 do 10 uveče. Ali bi se opet malo vratio i na tih 45 godina, ako nije problem, a to je da pomenemo da je u našem klubu i kao predstavnik našeg kluba Govedarica Miloš išao na olimpijadu u Barceloni i osvojio 9. mesto. To je tada, mislim, nijedan član iz nekog kluba u gradu Valjevu nije učestvovao na olimpijadi. Ili bar meni nije poznato. I plejada drugih, od braće Maniksa, koji su, jel tako, držali klub, Jukića, Žike Pločića, zatim ljudi koji su, nažalost, pokojni iz neke moje generacije, Gorana Lukića, Milovana Melentijevića, i tih nekih ljudi koji su svakako ostavili pečata u ovom klubu i svakako privukli neke generacije svojim ponašanjem, svojim odnosom prema mlađima, privukli neke nove generacije, tako da i ovaj klub i dalje postoji. Ostavilo mi je jedan pečat kada se obratio na našoj generalnoj toj skupštini svečanoj gospodin Čitaković, koji je onako baš emotivno reagovao, jer je on osnivač tog kluba, pa evo, došao je do 45 godina i kroz tu salu obitava i dalje od 50 do 100 klinaca, nekih novih nada. Tako da je njemu to puno srce, on je svaki trening bukvalno tu. I kada je rekao samo jednu stvar koja mi je baš onako ostala u ušima, hvala vam, deco, što postojite i što nastavljate nešto što sam ja započeo. Tako da je to, onako video sam i po njima da im je to onako ostavilo jedan veliki, veliki pečat i nadam se da će ih to i dalje vući kroz budućnost. I naravno, ostavimo i dalje pri tome da ih pratimo i kroz školovanje, ne dozvoljavamo da sa tog puta nikako skrenu, da opet pominjemo i Strahinju Đermanovića koji, evo, krenući i on će postati, jel,
kolega, jedan do duše meni bivši, ali ajde, Iliju Lazarevića koji je eto na trećoj godini fakulteta, bio i druga, pisao je treću. I, dobro, eto, uspe. Tako je, Marića i svih tih momaka koji, znači, pored toga što se bave i odvajaju vreme za ovaj sport koji nije profitabilan i dalje, znači, mi nemamo članarinu, to napominjem, upitavamo, funkcionišemo, borimo se za taj prostor gde smo sada. Eto, dobili smo i to od grada i stvarno im hvala, pogotovo estažmentu Valisa koji je to bacio imperativ, iako jesmo mi pioniri korišćenja tog prostora tu, drago nam je da se vratim, meni je baš drago da se vratim u tu salu, jel emocirate neke uspomene, tu ste proveli dosta vremena, dosta znoja, dosta krvi, dosta truda je tu provedeno. Ovešćete nove ljude. E, oni su već sinoć bili u tom prostoru i malo taj duh, nadam se da će svi ti ljudi koji su prolazili kroz tu malu salu Partizana, gde smo mi najviše obitavali, da će i njima usaditi tu borbenost i to nešto da treba je tu pripadnost. To je mnogo bitno, da znaju da pripadaju negde i da ima neko ko vodi računa o njima, da ima nekog s kim mogu da popričaju, da se požale, da ih posavetujemo. Tako. Da, Bojane, osjećaš malo veću odgovornost možda kad Nenad ovako govori? Pa naravno, kada znam da treniram u klubu koji je star 45 godina, na svima nama koji treniramo je velika odgovornost. Svakako, ja ti želim puno uspeha, pa evo da se vidimo ovde, pa da te Nenad još jednom pohvali, kao što evo sada pomenuo i Iliju, ali i Strahinju, pa da kažemo da si uspeo da sklopiš i školu i rvanje, a da eto ništa ne trpi. Pa ni druženje, jel da? Da. Da. Dobro, meni ostaje samo, ja moram da skratim ovaj razgovor, ističe nam vreme, ali mi ostaje da vam se zahvalim i na ovim lepim rečima i na prenesenoj atmosferi sa akademije koja je održana u nedelju i da vam poželim puno uspeha, evo, pred kraj sezone, pa da se vidimo ovde, da sumiramo utiske i da opet hvalimo neke nove mlade nade. Hvala vam svakako, mi ćemo imati predstavnike sad i na jednom i na drugom prvenstvu, tako da se nadamo nekim medaljama, ali vidjet ćemo o tom potom. Hvala puno još jednom. Hvala i vama. Hvala vam. Mi ovom sportskom pričom završavamo naš jutarnji program za ovaj 1. decembar. Vama hvala što ste bili sa nama. Prijetan dan.